uništen. Ostaje malo vremena. Hitno mi treba crtež. Kako je nezgodno crtati bez ruku. Nervira me što ne mogu da crtam brže. Znam. Šta? Betty, gde ćeš? To mi treba. Tako ću sigurno pobediti. Još malo. Super. Oh baby. Jel hoćeš da pobegnemo odavde sa tobom? Ne može tako, to je nagrada devojaka. Kad smo već kod nagrade, vreme je isteklo. Evo mog savršenog crteža. Pobedila sam? Ne mislim tako. A ja? Kakav užas, ne. Pogledaj moj. Wow, nije loše. Čestitam, Betty, pobedila si. Juhu!